Ovo je improvizovani magnetizator pomoću koga ćemo namagnetisati magnetni stalak za komparator koji se nalazi ovdje. Prvo ćemo napuniti bateriju kondenzatora spoljnim ispravljačem. Baterija kondenzatora će dati jedan kratkotrajni strujni impuls kada ovo spojim. Tu će se stvoriti jako magnetno polje koje će namagnetisati magnet. Evo. Došlo je do čitave eksplozije zato što je veoma jaka struja. Baterija se sastoji od kondenzatora 4700 mikrofarada 100 V i napunio sam je na 100 V, evo još jednom. Evo, sad je puna. I vidjet će se kako se usled magnetnog polja ovaj kalem pokreće. Eto, to je proces magnetizacije. Sada skinemo ove kotve. Možemo ustanoviti da se ovaj magnet namagnetisao. Ako ga sad okrenem, vidi se da on drži. I to veoma velikom silom. Eto, to je magnet.